Dođi mi. Dođi. Ideš u školicu, si sve uzeo da vidimo. Jesi, dobro, ajmo. Dođi. Ti nešto fali možda u torbi, ha? Dajmo, čekaj samo da provjerim ako si uzeo ključeve od kuće. Joj, izvini, ajde, jesi uzeo si. Tu dođi sam te rekao. Dođi. Ajde. Idemo u školu, dođi. Ajmo, idemo. Dođi, ajmo. Dobro.